Ja, teško je, teško Ja, i to, ja, teško je ja. ko što kaže bit hasta, Ja. a teško i brinuti o hasti, Ja iskreno. mislim, da je gore oni koji se brinu, nek što je ona. Znaš, to je jedno opterećenje. Mene nikad nije glava bola, a evo ima nekako, non stop me glava boli od brini se drvima, brini se struji, brini se, sem se brini, to je teret na meni. Sve moram da imam, Da obezvidiš na da vrijeme, jest. odvidim, da eno vidiš drva sam dovezla, pa onda molila brata da mi isti, pa tu i tu je veliki, kad nema neko, da, onu neku podršku da te neko, ono, Ja, ja. Znaš da. Hajde, kako ste vi meni? Jeste mi dobro? Da se upoznam i ovako. Dobro je, hajra, hajra ovdje. Drago mi, kako nam je Nana? Jel dobro? Sire, evo gdje ti sjedi na fotelju. Ja sjedim ja, Nana, ja ću stojat, hvala ti. Kako si mi, Nano? Ne čuje Nana, jel de? Slabo. Dobro je godine su. Ja. Koje su godine, Nana? 91. Mašala. Rekoše nam najstarija u selu, jel? Najstarija. Sad će ako bude 92. godina. A let kažem ti, to je bolest, nije zna. Jet. A ko se tijete? Sa televizije, Nano. Iz Srebrenika, sa televizije. Sad ja ne znam da li ona mene šta razumije ili čuje, ali... Ona tebe ja. Evo ovako, ja ću sjesti ovdje, Nano. Sjeti. Da mogu malo i kod Hajri ovako da pričam. Ovdje si sa majkom, jel? Ja. Otkad si ovdje? Pa imao ja mislim jedno 3 godine. Mm-hmm. Ona je bratu prepisala kuću. Mm-hmm. Dok je ona bila onoj, babo je 69. godine umru, a ona živi 20 još nešto posle njega. Ja, ja. Ili mu je odmah uništila kad se vrata. I šta će nas imao 6, 3 čeri i 3 sina. Mm-hmm. E kad ne može sama. Ja, ja. Oni mi brat stari viće da je dalje mudom. Rekao, joj, ledo, joj, odnoš 6, sramota i da ide u dom. Sramota, šta je ono? Rekao, joj, ledo, joj ću uzeti sebi. Ali ne mogla uzeti, rodila sam na muškoj vodi, međutim, da sam dobila neke pare s muške vode i onda dovela sam vodu i napravila kupatlo i još imam neki poro. I tako da sam se rastala, živjela sam 15 godina. Čovjek mi u Zagrebu radio i oženio se tamo, ostavim me sad dvoje djeci. Ja. One su se povodile u Sarajevo i meni kasnije je žao, ne klanjom, ne postim, hajde primila mi je djeci, sad kako ću mi da ih ne uzmim. Kad sam tu sve napravila, kako ću mi da ih ne uzmim, grehota mi je. I posle toga, kad sam to napravila, rekao, aj ti, majko, budi kod mene, neka te pa, nekog ćemo se borit. Kako na Bog dali da živo da se borimo, borit ćemo se, jo, tako da. A koliko si radila gore, koliko dugo si radila? Ja sam radila, štiro, kasno se zaposlila. 7 godina sam radila gore, nemam radnu stoža. Posle rastanka našeg, god sam se zaposlila, nemam. I gore je bila muška voda, bilo je rato gore, onoj. Izvukla me rato 4-4-8. Hele, 22 godine da sam imala radnu stoža, invalidsku, otišla u invalidsku, otišla pensiju. Znači imaš ipak opet, ko što kaže, makar neku penziju, nešto. Imam, ima i ona svoju, a imam ja svoju. Istu nam je po 500 maraka. I u nje i u mene isto invalidska penzija, onoj, i tako da smo onoj. Dobro, makar nešto, ko što kaže. Otkad je Nana ovako da ne ona, čuje? Ona, da je... ona, odavno ona, oni ne čuje, šta ja znam, otišla ju i valjda ti tu. Ko o starosti buna, otišla ju i sve. I onda ima starački šećer. Aha. E, pade u kumu, ima valjda starosti. Ja. I ostala da je vodim onoj... bolnicu, kad niće ona tu, ne merem sad njem da je vodi, ne može ni da ide, onda neće da jedva hoda ona, jel da? Ja. Ja, ja.
Nima, znači zadnjih nekoliko godina ona je, ko što kaže, da kažem, i pala nekako i sa zdravom. Doskora je bila, doskora je bila baš fina, znaš. A imao nekoliko, starosti valjda oslabljao je, znaš, već organizam, ja. Ali eto, jede, možda je izrana, možda bi ona umrla da je dole u bratovoj kući, gdje ona njemu prepisala kuću, ali jede. Redovno jede, redovno čaj, redovno kava. Pravim joj šta po njezinoj želji. Nije znam, pemze grehota mi je da nešto ne pravim, da uvijek nešto pravim. Mada nisam neki kuhar, šta ja znam, ali eto da... Da se ugodi, ko što kaže majci. Oću palenti nije problem. Jo, stavim odbrata, kupujem mlijeko. Napravim sira, polijem, onu voli tu. Voli kompir, dušaju kompir. Skuham nekad u vodi, nekad kako ona imao želju. Tako je to da... Jel se žali onako na nešto? Vidim da mi je sad nešto tužna. Ona je takva. To je starosti tu, takva. Nema sam kosti koža tu. To je katastrofa tu. Da bih začuva, neka je da Božje volje, borit ću se za njom i tako je. Jako što kaže, djeca su tu da se brinu, ja o majici. Imao mađeg brata, stvarno, on se navraća čisto. Navraća i se i ovi, ali on najviše se navraća. Imam jednu sestru u Sarajevu i ona dolazi čisto. Sad mi čirke, bila oba dvije. I ona mlađa i ona starija. One bile kod nje dok sam ja radila na muškoj vodi. Ona su bile kod nje i dolazu sam i oba dvije. Tako da, A kako je Nani bila? Nana odavde rodom ili iz nekog drugog mjesta? Ona je iz Starča. Znate Starč. Evo, kad idete od Kladnja, piše Starč i dole i piše Ravne. E, otala je onaj. Ja, nije ko što kaže daleko tu nije, je opet. Nije. Mati, gdje pričaj, ali nemoj plakat. Pričaj, nek te žena, pričaj. Reci nam, Nano. Upala. Ja. Gdje je upala, Nano? Tu ispred vrata, hoće da ide, a ne može da ide, a ima želju da ide. I ajde, ja sam je ispratila do vrata i ona tam upada i udarla se ovako ovdje. Sad, Nano, sve boli, jel da, kad je ovako u ovim godinama i kad se udariš i... Oj, kako je sve. Bilo ovdje crno, kako je bolilo. I presade je. Udarla se i dobro se udarla. Ona ne može, jel da, nigdje sad, ni negdje da ide na kafu, ni nešto makar. Nigdje ona sine ne može iskući, nigdje. Ali ja nigdje ne idem, non stop je čuvam. Da izvineš u WC, kad ide moram je prati, ima mašinu, da neće tamo pas, da neće šta. Da neće se udariti, ja ne da dođu. Neće udariti, potisnem kupatlo, tako da prati mi, jer inače nigdje ne idem. Nigdje. Ne vidi, da, kaže ošlo, Nana, ništa. Ošlo joj od šećera, oni otišli joj valjda, sigurno joj i vi dveš otišu od tu šećera, tako da, ljubi vas, majka, kak ste mi lijepi. Draga. Kak ste mi lijepi. A hajde, znači, ko što kaže, život cijeli patnja. Pa šta ću? Evo, tamam se nekako čovjek osloni, porodica, živi lijepo, odjednom se desi i to kažem, sa čovjekom. Sad kažem, ona mi dala ovi plac da napravim sebi. Kaže ona meni da napraviš sine sebi kuću, nek nisi nikom i na vratu. Nek imaš svoju slobodu. Ona mi je, nisam stjela nešto da pravim veće, ovo mi je dovoljno. Dovoljno, šta će mi? Kasnije ću ovo prepisat djeci. Posle moje smrti ovo će njima prepisat, ako hoće ni duđu, ako neće, ne moraju. Njima će dati. I tako da sam nešto malo napravila ku vikendicu, ali da imam sebi. Da imam. Da nisam podbrata, na primjer, šta je svako svoj imaš život nekakav. Znaš? Ja uvijek bi se nekako, i kad nije to slučaj, uvijek bi se nešto osjećao na teret drugima. Uvijek. Šta ja znam, ko stid me, na primjer. Mada, svoju sam pemziju, ali neću nikom ide sam na vrat. Ovako slobodno ne dođu, kad hoće ne dođu i tako je. Hoće Nana da legne. Hoće Nana da legne. Haj, Nana, ti lezi da mi tebi ne smitamo. Može, Nana. Aha. Ona se nekad okrene dole, nekad gori. Tako da.
Jel teško je ovako brinuti se s obzirom da je starija, a i vi ste evo i ugodan godinama i sve. 71 godina je meni, ja sam 52. godište. Teško je. Teško je, zaista teško. Da. To je jedan veliki teret. To ti je, nemaš one svoje slobode, na primjer, da bi negdje izišla, da moraš non stop misliti o njoj, kuća, šta će, kako će, znaš. Ja, ne možeš je ostaviti sam, ne daj Bože, udarit će se, kako pašće. Kako samu, uzet će nuž, šta ja znam, to je staro, nešta će uraditi. Pa će, na primjer, uključiš pored, pa će rijet narod, otišla ona selo, ona izgorila. Tu bi me, više bi me savjest grizao tu, da nešta uradi. Jer uključi mi joj kapa, ostane mi ono kolo, mora ruku, pa... Ja, opužice, ja, neko ja, Bože, i tako da, non stop brini me, kažem, non stop sam obavezna, tako da. Ja. Nije mi teško, šta ću ona se brinula o nama i tu tako vrijeme da... Sad je, ko što kaže, vrijeme da se bar unekoliko vrati ono roditeljno. Da mi se vrati, ili ipak sam ja bila... Sada su bile kod njih kad sam joj radila. Yeah. On nije sio da im prima, nije sio alimentacije da im daje. Međutim, ko davat će meni, ne moraš davati. Ti dane djece, ne moraš ti meni davati. I kažem, ja posle toga ona je brinula se. Rastavljeni roditelji, boljela se. Znaš kako, kad su ženska. Yes. I tu je obaveza, na primjer, žensku djecu da ti primiš sebi. Znaš? Yes. Neko će nešto reći ili to je tako, ja hajde reko neću, ja kad si ti meni tako napravila uslugu za to, e sad ću ja primi tebe pa kako budan i da budi i tako. Je li ti teško bilo kad si ovu kuću pravila ovdje? Ja sam... Nekako si u 40-im, 50-im kad si otprilike počela sve iznova faktično. Ja sam rodila, ali... Imala sam tetka i on je to upravio, ali ja kupim, imala sam sestru, ja kupim meso, kupim sve i ona tu njima sprema dok oni onaj. A ja kad uđem odgovor, ja nastavim dalje ti rad i tako je napravila i eto. Sad je nešto ko vikendice, nek imam sebi kutak. Meni mora biti koliko god je održao je mi tako. Reci, Nano. Gledam ja vas svaku večer, ona ne vidi, ona viće gdje mi naći, a ja nađem svaku večer, ja gledam ovaj. Et. Nima, Nani su brige. Možda je prije ono i naučilo i raditi sve, a sad ne može ništa. Radila je ona s babom, držala krave, ona je bila sijala priješnji, ona je radila ku šestero nas, valja tebi. Valja šasterom, onaj, brinu se time da... Ma ne možeš ti... Žena si izić, Nano, jel tako reče. Ja reče, žena sam izić, opet se može razumjeti. Znam, Nano, vjerujem, sve si ovdje, ja. Ali evo, Nano, ovako da ti dođu, ako Bog da. Da dođu tebi ovdje. Išće je odloga svaki dan, ona je klanjala i postila i sve ono. Išće je odloga, erli smrti da bude, ali eto, valjda je ta srce je valjda zdravo i izrana, ta izondor. Na tuži ništa sam, da je ono, da oni mu nekad on dovolju, nekad. Tu beze se tableti u danu. Ne možeš je razumjeti kada ona priča i plaće. Tako. Da mi je naučena se samo za njih. Nemoj, Nano, tako evo ima kćerka, evo ima brine se o tebi. Imaš društvo. S kim popit kahvu, Nano? Mi se nagledali pa sve sami budu u kući. Makar nešto, Nano. Da mi je na slobodi. Bude sam. Ma znam, vjerujem i njoj je pogotovo teško tu sad, ne može se ni kretat, ni nigdje nić, ni najviše. Izađe tamna vrata pa se bojim onda neće tamo ono, s vrata, moram je pratiti, malo iziće ono. Dosadno nekad otvorim prozor da je ono, pogledam kad su one bile vrline, ovo jesu mi bila. Nema se sveti, moriti,
ima više ono, starosti, više. Ona priča unazad 20 godina, valjda pamćen ima, onda ona počne tu pričati. Nekad je slušam, nekad pletem pape, nekad ne slušam, nekad Ja, teško je, teško i to, teško je, ko što kaže, bit hasta, a teško i brinut o hasti. Ja mislim da je gore oni koji se brinu, nek što je ona. Znaš, to je jedno opterećenje. Mene nikad nije glava bolila, a evo ima nekako nonstopne glava boli od... Brini se drvima, brini se struji, brini se, to je teret na meni. Sve moram da imam, da obezvidiš na vrijeme. Da obezvidim, eno vidiš drva sam dovezla, pa onda molila brata da mi isti, pa tu je veliki, kad nema neko da, ono, neku podršku da te neko, znaš da... To je vrlo teško. Ali teško je kad nema onako muške ruke u kući ko što kaže. Kad nema, makar znaš. Makar za te neke poslove, evo, teže i sve. Kad se nešto pokvari, da izviniš fako nešto oko struje, i ja poslovno ne mogu zaspim, nimaš ti koga je naći. Ovdje ti je samo, sva je omladina otišla za svojim poslom, ono koju oni imaju želju. Znaš, ovo ti je ostalo, evo ko što je Sake, bi ovo, slabo ima omladine. Ima jedino naš Mirza, on je... žurnalistiku i radi ukladnju. Jedino što je ostao da je, ali ono, omladina je svaka ošla za svojim životom i za svojim tim što imaju želju da. Ja rekoše nam, uglavnom su sve šoferi, sve tu odšlo ščera da voze kamione, imaju te želje, te velike kamione tu voze. Teško je naći, ko što kaže, da neko onako priskoči u pomoć za nešto, Cima eto, je bar mali. Pare da bi oplatila, nije problem nikakav, ali ne možeš ti nikog naći. Nema. I ovo što ima par ljudi, onda neko vozi sijeno, neko sebi obezbijedi drva, neko ono, znam, svoje te obaveze i čijet. Vidjela si da... kroz selo kad prođeš nima nigdje nikoga. Jest, teško je onako da pitaš za nekog. Ne, nekako pitaš, tužno, nekako žalosno, koja tu popetero bude u pokući. A sad nima, slabo. Ja rekoše nam ovdje su uglavnom ostali stariji, rekoše Nena Sema tu najstarija. Ona je najstarija ovdje, nema više. Možda ima jedan čovjek tam, Rojfa zove, možda posla nije. Ali ona je najstarija, 91, 92. Nema više, ko što kaže, jel da, ni parci da su, da dođu, da popiju kahvu, onako, da... Kaki, znaš kako one prije, ono, dok su bile, dok je nije bilo, sjedu pa ono, dimirliju tu, onda tu stavio. Sad imaš kahve i sve, ali slabo ima ko da ti dođe, da popiješ tu kahvu. Da ti otvari vrata. Ja, eto ti joj kažem. Zaspim nju i sebi, ono, ali imala bi želju onako prije, kad sjediš, pa ono... Da se sabere onako, da se priča, ono, ali nema, za nju popijem kao, tako je, za nju deveram i tu. Da ti ko pomogne na... Umro teka pomo sam Bog. Nemoj to mati za... A da se niko ne reagio! Nana, ako Bog da, ako što kaže, evo, makar nakon naše evo emisije, da dođu, da... Nemojte se mučiti, evo sad smo pili. Da makar dođu, jel da sjedete ovako, da popričate. Ona to ima želju za prije. Prije, znaš kako ona tu. Nije ni kava bila kako trebao, kako bilo, ali su one uživale u tijelu. Jest. Da se onako sjede, pogotovo naučila i raditi i tu po selu. Hoće papira mešće nam, tako je. Evo ti nam. Kad da vas gledam, svoju tu? A vas ima, znači, Nana šestero, jel? Tri ćerke i tri sina. Jesi sad ti najmlađa ili... Nije, ja sam najstarija. 52. pa brat ima 53. pa tamo,
Znaš kako prije žene, baba radi u šumarstvu, pa tvoj doplatak. Kako je, znaš, priješnji, ono, imao doplatak, imao dobru platu i onda, to je to tako, jedna, i redalo se, ja djeca. Četvro, pa petro, pa šestro. No, valjalo je to, Boga mi je hrani. Valjalo to, ženo, sad jedno, dvoje, sad valjalo šestro. Kupi meni, nema oni, kupi onom, nema oni, znaš kako je, čekaj, šumarstvo radi. Vjerujem da je na tebi nekako bio i teret, s obzirom da si najstarija, ono kad treba i kad gosti dođu i kad treba uslužiti sve, dočekati. Volila sam braća utakmice da igraju, eto kad mi dođu da potkuham hljeb, ne traže oni ništa, ništa posebno, samo on traže hljeb. A meni to je, to mora biti hljeb, mene ruke boli od toga hljeba. Održim im kričku i oni opet održi da igraju futbala, održi da im kumškoć. Najstariji, ja, oni su, ko što kaže, imali uvijek manje obaveza. A onda, nije prije ni mašine bilo, prije se već pravo na ruke. Na ruke se pravo, ali oti poprat velikoj djeci na ruke. A sad, voda se, mašine su. Sva, ja, makar je to lakše. Sva zgoda, ću, on nema nikakve problema. Sad kupi se već, stavim mašinu. Malo prije završila, tako tamo. Super. Jel imate redukciju vode? Rekuše nam da je i ovdje kod vas isto redukcija sve, kako su ove suše, vjerovatno bi. Boga, imali smo. Najveće onaj tu zavrnu, a izutra oko pola osam pusti nam tu, da se more onu nešto oprati, onda opet najveće oko pola osam, opet oni tu. Reče, malo je bilo teže sad i pogotovo i sa Nanom kad su bile ove vrućine, evo. Oj, bilo je teško, teško je bilo, znaš kako ono, znoji se. Još otvorim taj prozor pa bude pravo proko, ali ona onda legne, ne znam više šta će valjda ti znoji tu, staro, starački tu, znaš. A teško je podnijeti vrućinu, ko što kaže i nama mlađima, a kamo... Teško, energy legla, ne mogu da prođem od njih. Hoće da je šotvorim prozor pa puši pa onda tako da je tebe raši, ajde. Svaka čast, Hajro, iskreno. Ovo je borba, ali je baš onako borba i teško, rijetko sad u stvari ko se ovako, ko što kaže, prihvati toga. Uglavnom, što ti reče na početku evo našeg razgovora, uglavnom pošalju u dom. Riješ, evo, da drugi brinu o tome. Našu brat je, on je invalid. Nema, u ratu izgubio. Samo petam dole. I mi smo se tako između sebe dogovarali. Viče, hoćemo svi. Da, ali ne mogla biti nijena penzija i mi što bi dali ne mogla. Skupije idu. Oni su prepostavljali kuda meni ti danu. Svi nešto imam nijenu penziju. Da mi oni daju da... On ne može, ja i ne mogu pratiti, ja ne mogu, ja sam muško, ne mogu sa njom deverat. Da, ali ja nisam sjela da privatim, imam njeznu penziju i svoju. I tako da, eto, kupim sve što mi treba, oni što mi ne fali, tako da. Malo pomalo, ko što kaže, eto i... Ja. Samo, Bože, zdravlja, pa sve će se, jel da, uspjeti. Sad ću ja, eto, da ti kažem. Tako mi je palo da ja uzmem sebi, tako da. Da operem ono što je ona, moju djecu, tolike godine, valja ono. Što je vas ko djecu? Ja, što je. Valja tebi tuđu djecu, nije to jednostavno primiti tu djecu. Nije to jednostavno da im primiš, znaš. Ja. To je rizik, primiti tuđu djecu. Znaš, to je ženska djeca. Ja. Ali eto, ona se je prihvatila i... Baš jednom šajbokom uklanju sam se našla, on je u Hrvatskoj, tam u Zagrebu. Pa i on došao sa ženom i on je meni prišao. I baš mi kaže da se puno njoj zahvaljuje na djeci, na dječje poštenje. Da je toliko ponosit kako ništa nije čuo neku... Nešto ružno, nešto ružno loše. Vam kaže da je poselamim i puno joj se zahvaljujem. Što nije čuo, da. Ali ona se tim borila da ne bi djeca rastavljeni, da ne bi nešto bilo, ne daj Bože. Ja.
Svaka. Ljudi su se i udale, po udale. Ja radila na muškoj vodi i ona se starija. Ona svatove primla i bratom i tu. Sve tu radili i tako i dalje. Svaka im čast, evo svaka čast i tebi. Hvala vam puno. Ananija, ako Bog da zdravlja i ovako lijepih dana ovih sad, ko što kaže što predstoji pred njom, da nam ne plaće, da nam ne bude tužna više. Hvala, Hajru. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.